Kako se zove futbaler koji kupuje na Veresiju? Fudnaler. A sada je vreme za rubriku anegdota. Imam jednog prijatelja koji kada god ode na letovanje na more, on jako mnogo laže. Moglo bi se reći da je on pun plaži. I naša poslednja šala za večeras. Poslednja šala za večeras. Kako se kaže kada u iznajmljenom stanu jedeš bombonu? Kako se zove kada jedeš mentol bombonu u iznajmljenom stanu? Renta.